Gledalci, nastavljamo dalje. Kao što rekao, zanimljiva sagovornica u nastavku emisije. Smiljana Glamočanin Varga, član predsjedničkog kolegijuma Srpske radikalne stranke i potpredsjednica Skupštine Vojvodine. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako ste, Smiljana? Dugo se nismo videli. Da, bila je neka, ono, leti je, izgleda sve bilo i vaša televizija i malo je politički život bio manje uzburkan, ali evo krenula nam je jesen, opet smo svi aktivni, odmorili smo se. Prijao je malo i taj odmor, ali prija i sad ove pobede koje nas očekuju. Nove radne pobede, što bi se rekla. Sad hajde da krenemo lepom pričom. Pričamo o sajmu knjiga koji nam predstoji. Jeste li vi spremni ovako? Mi smo uvek spremni za sajam knjiga. Sajam knjiga počinje 21. oktobra u nedelju. Će biti svečano otvaranje. I u narednih nedelju dana posle toga, kao i uvek, mi ćemo biti ceo dan na štandu Velike Srbije, naša izdavačka kuća Srpske radikalne stranke. Naš predsednik dr. Vojislav Šešelj je tamo prisutan bukvalno po ceo dan od kad se otvori do završavanja sajma, sve svih nedelju dana koliko traje sajam, i tamo ljudi mogu da ga vide, da im potpiše knjigu, da promene par reči, ali uvek više od toga ne može, zato što je uvek zaista, ne zato što pričamo o nama, ali najveća gužva je uvek na štandu Velike Srbije. Mi ćemo biti u hali 1 na štandu 1404, i ono što ja želim zaista da preporučim našim gledaocima, to zaista nije vezano sada za neku politiku, ni stranačku politiku, nego što mislim da bi svaki čovek, svaki Srbin, svaki građanin Srbije i šire, i građani i ljudi koji nisu Srbi i Srbije trebalo da imaju, to su zaista knjige antologijske koje imaju naučnu i večitu vrednost. To je ideologija srpskog nacionalizma, zatim rimokatolički zločinački poduhvat stvaranja veštačke hrvatske nacije i naravno najaktuelnija, ova najnovija knjiga, U Srebrenici nije bilo genocida, dr. Vojislava Šešelja, gde on zaista na jedan konkretan, naučni, notorni način dokazuje da u Srebrenici nije bilo genocida. Tako da to smatram da svaka biblioteka svakog Srbina, građanina Srbija i uopšte one koji vole istinu i pravdu, treba kućna biblioteka da posjeduje tu knjigu. Jesu li svi radikali pročitali ove knjige koje ste nabrali? Je to uslov? Uslov nije, ali ih rado ljudi vole da ih imaju, da ih čitaju. Mi smo ih u našim više navrata u akcijama, bar nekoliko puta godišnje, i delimo po gradovima u Srbiji knjige ljudima, ono koji priđu, organizujemo te punktove, jer zaista je knjiga, mislim sada da ne bude fraza, toliko je lepih reči su umni ljudi o knjigama rekli, i zaista je ono što, kao što su nas pod Turcima gusle sačuvale to sećanje na srpsku državu i na slobodu, pa zahvaljujući tome kad su se stekle istorijske okolnosti zbog tog sećanja koje je sačuvano kroz usmeno predanje, mi smo imali svest u tome da imamo državu i da imamo pravo na slobodu. Tako danas knjige čuvaju i čuvaju istine, čuvaju istine koje ako u nekom trenutku ne mogu da pobede pravda i istina, onda te sačuvane u knjigama u datom trenutku nas podsjećaju i čuvaju istinu, i da u datom momentu možemo i mi kao pojedinci, a i kao društvo, nadamo se u budućnosti, da povučemo prave poteze. Dakle, Hala 1. Hala 1, štand 1404, to je štand Velike Srbije. Dr. Vojislav Šešelj lično i personalno prisutan svakog dana od otvaranja do zatvaranja sajma, a tu smo i mi ostali da pomognemo. Dobar, nije ni čudo što je najveća gužva na tom štandu, obzirom na to da ljudi vole. Znate kako mene ljudi pitalo? Da li može da dođe ispred televizije, da javim kad je Šešelj gost, da dođe da se upoznaju, eto, razmene neku reč. Da, zaista, zaista, toliko veliko poštovanje. Dr. Vojislav Šešelj zaista samo od nekih krajnje zlonamernih ljudi i oni koji ne vole istinu, koji ne vole svoju naciju, mogu da ga ne poštuju. Zaista ga svi poštuju, a narod ga zaista i voli. To se ne dešava da negde mi, kada imamo neku bilo kakvu stranačku ulicu, da prođemo akciju, čak se predsednik uvek, nadam se da se neće ne ljutiti što će ovo izneti, zafrkava da on ne može čovek ni da šeta, onako krene u svom naselju Batenice ili gde, to su desetine i stotine ljudi koji stanu, koji žele nešto da ga pitaju, žele nešto da čuju. Zaista, zaista retko koja ličnost ima takvo poštovanje, i da kažemo, kada se govori Vojislav Šešelj, to nije samo poštovanje, to je neko i divljenje, tu su uvek i emocije upletene i neka ljubav, jer zaista ona viteška 12-godišnja borba u Haškom kazamatu, i ko zbog drugih stvari ga nije cenio i poštovao, je tu mogao da vidi kakav je to čovek i kako brani interese svoje nacije i svoje države.
I mislim, zaista je svaki tu, ne pričamo, znači to su i ono što je jako ohrabrujuće je što puno mladih ljudi uvek ima, najviše mladih, ima naravno svi prilaze, ali najviše možete da vidite mladih ljudi, oni vole i selfije da prave sa doktorom Vojislavom Šešeljem i sve ono što je sada aktuelno i moderno i to zaista daje nadu da Srbija ima budućnost jer među mladim ljudima, mladi ljudi su oni koji žele da se bore za pravdu i istinu, koji imaju žar i želju da menjaju svet. I zaista je dobro da imaju tu viziju da žele da menjaju svet tako što će da služe svojoj otadžbini. To je ono što je zaista uliva nadu. Puno je mladih ljudi koji su okrenuti tome. Imali smo ovih dana i priliku ono, da ne zaobiđemo i tu temu koja je nezaobilazna, ova već sada čuvena zaista pesma Beogradskog sindikata i etno grupe Trag dogodine u Prizrenu. Mladi ljudi slušaju tu muziku. A zaista je bilo, ja nemam drugi termin nego da kažem, ne znam koji bi termin koristila, nego da kažem da je odvratno to lice, jer je ta malograđanština koje su ono, bile negativne reakcije na tu pesmu. I zamislite, ja kada se pomislim, glavni argument tih takozvanih građana, zapravo malograđana i licemera je bio kao to je, ta pesma je poziv na nasilje. Zamislite sada, znači po njihovom, ako ćemo po tom maršinu, da mi u državi Srbiji u kojima je u ustavu piše, a i suštinski jeste, i da Kosovo i Metohija, da oni kažu to je poziv na nasilje. To je ravno tome da recimo sada, na primjer, daleko bilo desi se neko ubistvo, krađa i vi zovete policiju i šta, to je poziv na nasilje. Da se sprovodi ustav i zakon, to je poziv na nasilje. Dobra, to je zaista neverovatno. Zaista je neverovatno da oni koji glume neku elitu, neke intelektualce, toliko njihov um je bukvalno, zamračen mržnjom prema sobstvenom narodu. I oni zaista to ne rasuđuju, ali to su toliko glupi argumenti, toliko zlonamerni da je to zaista neverovatno. Kažem, za njih je sprovođenje zakona i ustava poziv na nasilje. Kad god vi pozovete policiju kada treba da interveniše ili vojska da čuva ustavni poredak, naravno ako policija hapsi pljačkaša, ubicu, da ona mora da sprovede, ali to je legitimno da kažemo nasilje pod znacima navode, to je legitimna fizička prinuda u okviru države i to je stvarno neverovatno i žalosno da ima toliko, nažalost, ljudi u našoj državi koji rade, bukvalno mrze državu i narod svoj, ja to nekako tumačim da oni psihološki sami sebe mrze i onda mrze to i odakle su i šta su, ali to su već njihovi problemi, a problem je što se uopšte takvim ljudima daje prostora bilo gde, jer zaista mislim da to ni u jednoj državi na svetu ne bi mogli otvoreno neki ljudi da rade toliko protiv svoje države i nacije, a da im to zapravo ni javno mnjenje ni niko ne zamere i da to njih ništa ne remeti u njihovim, da kažemo, u njihovim tim, bukvalno izdajničkim, nema drugog naziva, aktivnostima. Opet, s druge strane, ljudi kada, na primjer, proglasi se krivično delo, da ako vi kažete da u Srebrenici nije bilo genocida ili tako dalje, da je mnogo u svojoj zemlji teže voleti svoj narod nego ga mrzeti, što je zaista apsurdno. Da, ali eto, vratilo im se negde kao bumerang ta zabrana, te pesme i tako dalje. Automatski kada nešto zabranite, svi će pohrliti da vide o čemu se zapravo radi. Naravno, tako je i sa knjigama. Knjige koje su bile zabranjivane su uvek bile među najčitanijima, jer zaista ja verujem da je mnogo više ljudi, da je mnogo više u ljudima dobra i te želje za istinom nego onoga lošeg i tako da, eto, mislim da nema pesme o kojoj se više priča i koje se više sluša i to se tekst toliko više sluša i zaista je pun pogodak. Mislim, ja ne znam zaista ni da li su ti momci iz Beogradskog sindikata u nekoj stranci ili su aktivni, neaktivni, to uopšte nije bitno, zaista je pesma divna i ono što je bitno je da mladi ljudi slušaju tu pesmu, vole tu pesmu, to se deli po društvenim mrežama i dobro je u svakoj takvoj situaciji da se ovi licemeri i ljudi koji umišljaju da su neka elita i da su građani, a zapravo su malograđani, raskrinkaju, bukvalno pokažu koliko su glupi i zlonamerni. Dobro, imaju oni i onu pesmu Sistem te laže. Pa da, imaju. Dobro, s tim u vezi, oni slaže sistem s njima. Oni pa laže nas, nekad manje, nekad više, ali laže nas. U proseku, da. Kad već govorimo o Kosovu i Metohiji, ne možemo da se ne osvrnemo na izjavu američkog ambasadora. Vi ste to i te kako oštro osudili. Kako da ne, mi smo zaista oštro osudili i to je toliko skandalozno. Uopšte, zamislite to da u sred vlade Srbije
on kaže da je, da ti možeš da kažeš, izvinite, to nije takozvano Kosovo, to je legitimna i suverena država, mi je tako posmatramo, i to uopšte neko da izgovori, koliko je to bezobrazno, koliko je to bahato. Znači, on nas posmatra kao da je on šef, on je zapravo guverner Srbije koji može da govori i da radi šta hoće i da mu niko na to ne odgovori. To je ono, mislim, ne zna se šta... Ima nekih sada zakasnelih reakcija. Sada zakasnelih reakcija ima, javili su se i predsednik Republike i neki ministri i sada izjavljuju, mislim, naravno dobro je što izjavljuju da nema spora oko toga da je Kosovo deo Srbije. Mislim, između ostalog, predsednik se zakleo na ustavu u kome piše da je Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije. Ali ta bahatost tih stranih ambasadora, pogotovo američkog, je zaista neprihvatljiva. I znate šta, ima sad zakasnelih reakcija, ali nema nikakve protestne note. To je nešto što je ravno za proterivanje tog čoveka koji je rekao u najmanju ruku. Sad, ajde, ako oni vode neku politiku kompromisa i Amerika je malo neki... A vode? Da, vode. Onda bar neka protestna nota, bilo šta da je bilo, i on još posle, evo vidite, u narednim danima on se nijednog trenutka ne izvinio za tu svoju izjavu, već kaže to šta, politika američka nije nikakvo iznenađenje po tom pitanju. To je zaista, zamislite situaciju da je Sjedinjenim američkim državama neko dođe i izjavi da neki deo, neka država njihovih država ili deo nije deo Amerike, ja mislim da bih, da Sjedinjenih država, mislim da bih istog trenutka završio u zatvoru, bio procesuiran sigurno, jer raditi protiv Ustava, ne priznavati Ustav, to je ozbiljno krivično delo. Međutim, mi nekako to ćutke prihvatamo, ili ne ćutke, ali onako, prolazi to? To prolazi, eto, ništa, samo smo čuli neke izjave zakasnele posle toga, reakcije, ali konkretno ništa nije učinjeno. Znači, taj čovek može i dalje to da govori, da priča ovde nesmetano i da se osjeća još bahati, još snažnije. Šta biste vi da bude učinjeno? Pa zaista, da je Srpska radikalna stranka na vlasti, a da će Bog pa će biti, on bi bio istog trenutka persona non grata u Srbiji. Jer zaista neko ko svojim izjavama su suprotne u onom što je ustavni poredak Republike Srbije, zaista je neprihvatljivo da bude jedan dan više u ovoj državi. I onda je zaista tu, kada se dese takve situacije, ja bih zaista zapitala one koji se pitaju da li su nama Rusija, Kina i ostale prijateljske zemlje prijatelji ili su nam Sjedinjene države i ovi iz Evropske unije prijatelji, vi imate zaštitnice koje ne priznaju Kosovo, nezavisno takozvano tu kvazi državu Kosovo, i imate ovi koji svim silama su, u ostalom Sjedinjene američke države su sponzorisale stvaranje te kvazi države koju zapravo kontroliše jedna kriminalna banda trgovaca organima, narkoticima, zločincima ratnim, i zaista tu nema. Mi imamo sa jedne strane taj zapad koji nas je ceo život od postojanja srpske države komadao nam državu, bombardovao nas, napadao. A mi i dalje imamo dilemu. Da, mi i dalje imamo dilemu. Ovi nas branili, štitili. Znate što je meni to isto, kad razgovaraš s ljudima, pa onda imaju prigovore, nađu neke koji nisu ni istorijski tačni. A kad su nas toj Rusi odbranili, naravno da su nas uvijek kada su odbranili u svakoj prilici, ali ja kažem, ali čekaj, čak i da nas oni nikada nisu odbranili, oni nas nikada nisu napadali, ovi su nas uvek napadali, uvek nam zlomislili, i ti se pitaš ko nam je prijatelj. A kažemo, da ne pričamo koliko nas je Rusija u svakoj situaciji pomagala, i zato je jako bitno ovim pregovorima o Kosovu i Metohiji da naša sila zaštitnica Rusija uvek bude uključena, jer mi drugog zaštitnika vele silu osim Rusije nemamo. Naravno, imamo prijatelje Kinu, imamo sve, imamo mnogo prijatelja, ali naša zaštitnica glavna je uvek bila i ostala kroz celu istoriju Rusija. I zamislite sada isto to što kaže sada Skat ovim narednim danima bez izvinjenja, a on kaže oni podržavaju u potpunosti dijalog, a njihov dijalog je da nema spora o tome da je to nezavisna i suverena država, pa o kakvom se onda tu dijalogu radi? Da mi treba da poklonimo deo, bukvalno petinu svoje teritorije, koja za nas ima posebnu vrednost, za svakog Srbina je Kosovo kolevka srpstva, koja je osim toga bogata rudama, vodom, ljudi naši tamo žive, i kao mi podržavamo dijalog, a nema spora oko toga da je ta lažna država zapravo prava i da mi priznamo kakav je onda tu dijalog u pitanju. A koliko su Smiljana mediji tu negde doprineli da se na zapad gleda na jedan
drugačiji način od onoga na koji vi gledate. Pa naravno, pazite, od 5. oktobra 2000. godine mi zapravo živimo u okupiranoj državi. To nije onako bukvalna vojna okupacija, pre toga je usledilo i komadanje, usledilo, odnosno prethodilo prvo komadanje srpskih zemalja i otimanje, pa zatim i bombardovanje tada Savezne Republike Jugoslavije, a posle toga je počela ta okupacija koja je, znači, oružano je došla ta mafijaška klika na vlast i onda je propaganda velika, prozapadna, u medijima bila, ostala, a da ne pričamo da je to, da vi dan danas imate velike, znači, to je tolika propaganda u medijima koji su ljudi izloženi, da nije ni čudo da puno ljudi ima koji poklekne pred tim, ali ja mislim da posle tog bukvalnog bombardovanja i svega ovoga što je usledilo, zaista mislim da neko ko ima zdravog razuma i dobre namere i da voli svoj narod i državu, ne možeš valjda da budeš za tog agresora. Meni je jako tužno kada vidim, recimo, ima, pričali smo o ovim mladim ljudima koji su uglavnom su naši mladi ljudi patriote, ali ima i oni koji idu u zastavama sa američkom zastavom, britanskom. I onda zamislite sad vi, da li bi bilo moguće u Izraelu da idu ljudi, ne znam, sa majicama, sa kukastim krstem, pošto su pod nama, pod ove zastave su oni nas bombardovali, pod legitimnom, sada američkom, engleskom ili bilo kojem zastavom, odnosno britanskom i Sjedinjenih država, tako da je taj propaganda, nažalost, velika. I to što se predstavlja kao da nema alternative, ta priča, to je bilo. I ono što je još propaganda uradila, to je da su naši pojedini mediji pod američkom kontrolom i pod zapadnom, koji su govorili stvarno permanentno i konstantno, vlada Kosova, skupština Kosova, predsednik Kosova, premijer, umesto da su govorili takozvani. I zato je navikao Kyle Scott da svuda kažu već vlada, skupština, pošto on kad uključe verovatno N1 ili neko od njihovih televizija, zaista tamo tako govori. Govorili su godinama i to nije čudo, pa znamo ono da 100 puta ponovljena laž postane istina ljudima. Bukvalno ono ispiranje mozga je bilo od tog 5. oktobra na ovamo, ali opet ljudi, kažem, koji ima zdravog razuma, ovde su, ta smo mi doživjeli od tog zapada da rade sa nama i našom državom, našim životima, zaista mislim da ne može da bude opredeljen za njih. I da i to medijske laži su koliko je ljudi za Evropsku uniju, za NATO pakt, to je u realnosti mnogo manje. Kao što je interesantan, recimo da vam kažem podatak da mnogo manje Šiptara na Kosovu živi nego što se prikazuje. Nama bukvalno poslednjih 30 pa i više godina pričaju kako njih ima 2 miliona na Kosovu. Mi imamo jedan naš ugledni član Srpske radikalne stranke koji radi doktorsku disertaciju i uzeo je kao podatak mortalitet godišnji među Šiptarima koji iznosi 3000 ljudi i na osnovu toga je izračunao da bukvalno može njih da ima 450.000. Pa onda znate da je bilo kroz medije išlo na ono na osnovu broja mobilnih pretplatnika, na osnovu izašlih na izbore, znači njih zapravo više od 500.000 sigurno nema, a verovatno ih ima oko 450.000. I zamislite koja je to isto medijska podvala, tebi pričaju godinama da ima ih 2 miliona. Onda da vam kažem, sa Kosova se dnevno iseljava 10 puta ljudi više nego i svih ostalih, da kažemo svuda odlaze mladi, ovde nema posla, standard je loš, nema budućnosti, iako nam pričaju u medijima da je svet zlatno doba nastupilo, naravno da nije, svakodnevno odlaze mladi ljudi i dobre zanatlije i fakultetski obrazovani i svi, ali na Kosovu je to 10 puta više, oni odlaze, onda tamo je zbog osiromašenog uranijuma za koje nam opet kaže Amerikanci nam kažu da zapravo nije loš, svakodnevno umire puno ljudi, oboleli su od malignih oboljenja i kažu ove mlađe generacije, ove Albanke više ne rađaju, 10 dece rađaju, ona jedno, dvoje, troje, tako da taj njihov broj zapravo nije konačan i onda nas nije tačan, nije istinit, bit će ih i manje i onda nas zato sad požuruju da se nešto potpiše, nikada ne sme da se potpiše, promenit će se odnosi snaga u svetu u našu korist, geopolitička situacija će biti drugačija, nikada ne sme da se potpiše priznanje Kosova. Imamo nekoga na telefonskoj vezi, evo tamo da malo kaficu popijemo, da čujemo šta kažu gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Pozdrav našoj televiziji i vašem gosti, a vama posebno, dragoj voditeljci. Znate šta, ja sam se skoro uključila i slušam šta priča vaša gošća. Znate šta, ja posle sam čula da pripada radikalnoj stranci, ali mogu da vam kažem da sam se ja dosta toga o čemu ona priča složila, ali i vrh radikalne stranke i ljudi koji izlaze u javnost baš ne govore tako. Oni prilično nezno govore o ovom režimu i prilično nezno o situaciji u Srbiji
i ne govore ništa protiv razgraničenja. A moram da vas pitam nešto. Jel gledate prenose Skupštine, recimo? Znate šta, prenosi Skupštine mi se gade odavno, ponekad pogledam nešto, ali ništa nisam tako značajno čula iz njihovih usta, iskreno da vam kažem. Dobro. Situacija u našoj Srbiji je katastrofalna. Ja se sećam doktora Vojislava Šešelja u svoje vreme, dugo pamtim, kako je on tada kritikovao sve i svašta. A sada, tako reći, kao da nežno to radi. I to, meni se to uopšte ne dopada. I ne dopada mi se uopšte ponašanje Srpske radikalne stranke. Svaka čast gospođi koja je prisutna, ne znam koje, kako se zove, ja bih se sa tim složila što ona govori, ali to uopšte ne govore njeni šefovi. Ja to od njih nikad ne čujem. Hvala što ste se javili. Ima toliko problema i stvari o kojima bi moralo da se govori sa njihove strane, tako da ja njih stvarno ne uzimam za ozbiljno. Dobro. A žao mi je što je tako. Dobro, hvala što ste se javili. Evo, ja sam pitala gospođu da li gleda prenose Skupštine, obzirom na to da tu imamo jednu realnu sliku kako radikalna stranka kritikuje ovu vlast. Jeste, sasvim sigurno. Mi smo pod medijskom blokadom velikom, kao i svi oni koji nisu vladajuća stranka. I zapravo ne samo da smo pod medijskom blokadom, nego se često desi da na te jako negativne događaje i poteze mi damo saopštenja medijima, ali nama to niko zaista neće da objavi. Onda toliko je plasirano, ja znam da to toliko bude taj, ono, malo pre smo o tome pričali, koliko se plasira kroz medije, da nama, na primjer, naši članovi čak dođu kao, jao, pa da li je moguće, kako je to moguće da smo mi podržali, ne znam, razmenu teritorija za Kosovo. Kažemo, mi ni jednog trenutka to nismo podržali, evo novi broj Velike Srbije, časopisa našeg je izašao i tu smo detaljno opisali naše rešenje za Kosovo, da zapravo nema priznavanja Kosova, nema potpisivanja. Znači, žrtve smo tih raznih medijskih podmetanja, zato što su svi mediji su pod kontrolom. Retka je televizija naša, zapravo u ovom trenutku verovatno jedina koja nije pod kontrolom, a onda imate situaciju da ovi koji nisu pod kontrolom režima su pod kontrolom Sjedinjenih Američkih Država. Mislim, zaista je jedna jako loša situacija i gospođi zaista preporučujem da pogleda prenose Narodne skupštine, gde poslanička grupa Srpske radikalne stranke je najaktivnija, tako i u Narodnoj skupštini, a tako i u Pokrajinskoj skupštini u kojoj sam ja, mi smo najaktivnija poslanička grupa, najoštrije kritikujemo sve loše poteze, a loših poteza je mnogo više nego dobrih vlade i vlasti Srpske napredne stranke. Naravno, ono zbog čega možda se nekada ostavlja utisak da je blaži doktor Vojislav Šešelj i mi, a što zapravo nije istini, to je što je sada je prioritet zaista očuvanje Republike Srpske i Kosova i Metohije. I u tom smislu, kada vlast recimo povuče neku pozitivni potez prema očuvanju Republike Srpske i Kosova, ne možemo to da napadnemo najoštrije, jer to je interes iznad svih interesa. Eto, recimo, za to je primer Milorad Dodik, koji mi uopšte nismo bili ni u kakvim prijateljskim odnosima sa njim, puno smo ga kritikovali, ali mi smo odgovorna politička partija koju je interes naroda iznad svega i mi smo svesni da je sada bilo najbolje da pobedi na izborima Milorad Dodik. Bez obzira na naše odnose sa njim, na neku njegovu političku prošlost, čoveke koje u ovom trenutku čuva Republiku Srpsku, i to je to. Ovo su stvarno smutna vremena i ja zaista preporučujem gospođi da gleda prenose Narodne skupštine i eto, ako se može ponovo da se javi, da ostavi svoju adresu, da je pošaljemo novi broj Velike Srbije, gde mi nemamo priliku drugačije. Nama su čak i na društvenim mrežama. Doktor Vojislavu Šešelju su oborili profil na Facebooku, na Instagramu, nema ga više. Recimo, meni i svim nekim ljudima iz stranke, iz predsjedničkog kolegijuma i centralne uprave, meni je stalno 30 dana su blokirani profili na mrežama, pa 2 dana oblokirani, pa ponovo. Mi zaista više čak ni preko društvenih mreža nemamo priliku da kažemo, da iznesemo svoje stavove o različitim pitanjima koje se svakodnevno dešavaju. Eto, gospođa, ako se ponovo javi, ja je pozivam da ostavi adresu, da je pošaljemo novi broj Velike Srbije. Velika Srbija će sada izlaziti jednom mesečno, mnogo je, da kažemo, i savremenija i boljeg kvaliteta, sam papira, kvalitetna je ona uvek bila, i tu su zaista izneti svi stavovi naše stranke i našeg predsjednika, i videće da smo mi oni stari koji nisu uopšte ni promenili. Da, gledateljka je rekla, vi ne pričate ono što pričaju drugi radikali, to baš i nije moguće. Nije, nego gledateljka nije bila u prilici da nas čuje zapravo. To je, da. Dobro jutro, poštovanje.
Halo? Dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. U programu ste, izvolite. Dobro jutro, dobar dan. Izbora. Šta kažete? Samo da gospođi kažem da veliki problem ove Srbije protiv koga se ja borim zadnjih 30 godina je SPS. Dobro. I svi zanemaruju njihovu vlast od 80-ih, 90-ih godina do sada. Upropastili su i gospodina Rankića u Boru, bivšeg predsednika opštine. Upropastili su i mnogo toga. A i dalje su u vlasti i svi ćute o tome, i članovi DS-a, i DSS-a, i radikali i ostali. Razumete? To je jedan veliki i strašan problem. Oni su rak rana ovog društva. Znači, od Šajinovića, gospodina Šajinovića, koji je izmislio sa Tomicom Radičevićem gospodina Miloševića, 80-ih godina, do danas. Dobro, pitanje je da li se gospođa slaže sa vama, jel? Pa ne znam da li se ona slaže. Evo sad ću da je pitam. Dobro, hvala što ste se javili. Hvala. Pa vi znate, mislim da svako ko je pratio politiku od početka osnivanja političkih partija PSPS zna kako je dr. Vojislav Šešelj i Srpska radikalna stranka najoštrije kritikovali Slobodana Miloševića, SPS u raznim prilikama koje su tada bile i koje su bile, mi smo bili najoštriji kritičari. Međutim, ono zbog čega mi poštujemo Slobodana Miloševića je njegovo držanje u Hagu, gde zaista nije popustio, nego se hrabro i kao lav borio za istinu i pravdu za svoj narod. I hvala Bogu da imamo Republiku Srpsku, što takođe možemo da kažemo da je na neki način zasluga i Slobodana Miloševića, a posle ta stranka promenila potpuno svoj kurs od stranke koja je bila, da kažemo, koja je pravila užasne greške, imala, delimično mogu i da se složim sa gospodinom, ali taj koji je postojao, taj patriotski kurs je promenila posle 2000. godine. Znamo što je bilo, da su bili u vlasti i sa demokratama i sada sa naprednjacima. Međutim, SPS ne bih mogla baš da stavim u isti koš sa ovim dosmanlijama, da ih nazovem tako kao moj predsednik, koji otvoreno rade za interese Zapada, a protiv svog naroda i države, ali nama je i Socijalistička partija Srbije politički protivnik. Mi smo Srpska radikalna stranka koja ne menja svoju ideologiju, svoj program i koja se istinom i doslednošću bori na političkoj sceni Srbije. Mi se ne dodvoravamo, kao što znate, to nas ponekad i košta mnogo, mi se nikad ne dodvoravamo ukusu u tom trenutku, kako je nametnuto, da kažemo, javnom mnjenju. Mi ne menjamo našu ideologiju, mi ne menjamo naš program i mi smo sigurni da će u jednom trenutku koji je vrlo blizu građani prepoznati i da će srpski narod prepoznati da je Srpska radikalna stranka ona jedina koja će raditi u službi kao što je uvek radila naroda, a ne ni nekih tajkuna, ne ni stranih centara moći. Sada moram da pitam, obzirom na to da ima takvih pritužbi, i pričala sam o tome i sa profesorom Vojislavom Šešeljem kada je bio ovde u emisiji, ali ja to pitam i vas, optužbe da ste lažna opozicija, da li možda je to povezano sa ovim što je ova gledateljka rekla, mekši pristup prema, mekše kritike prema ovom režimu, pa s tim u vezi i optužbe da ste lažna opozicija? Evo, ja ću reći, znači ta takozvana, po viđenju tih ljudi, prava opozicija, to su zapravo ljudi koji finansira Zapad, koji finansiraju najveći neprijatelji srpskog naroda i srpske države i oni zaumišljaju da oni imaju neki monopol i primat, da su oni jedina prava opozicija. I oni zapravo nisu opozicija vlasti, oni su opozicija sopstvenom narodu i državi. Oni ne nude ništa bolje, ali naša politika, kao što sam rekla, se ne menja. Naša ideologija, program se ne menja. Mi se ne borimo da siđu s vlasti naprednjaci pa da se vrate DOS-ovci. Mi se borimo da mi dođemo na vlast i mi nećemo da se svrstamo u isti koš sa onima koji rade protiv interesa svog naroda koje plaćaju zapadni centri moći. Mi imamo svoj put, naš put je opozicijon i ja kažem, pozivam ljude da gledaju prenose Narodne skupštine i da vide koliko smo mi aktivni i oštri u kritici od tih takozvanih prozapadnih opozicionara. I mi smo zaista prava opozicija, mi smo i u Skupštini najveća opozicijona politička partija, zato što smo mi na izbore išli sami, naši mandati nisu, ovo su sve proizvode nekog konglomerata skupljeno s konca i konopca i vladajuća koalicija i opozicijone, i mi smo zaista najjača opozicijona stranka koja oštro i argumentovano kritikuje vlast. E sad, što nemamo mesta u medijskom prostoru,
što neko želi da se mi svrstamo u red sa tim dosucima, to se nikada neće desiti. Dobro, ali recimo kada vide radikale na nekoj nacionalnoj frekvenciji, a ovi drugi ne mogu da dođu, i to onda govori u prilog tome da pa znate šta, mi koristimo, mi koristimo svaki trenutak kada možemo da dođemo u medije, naravno da profesor dr. Vojislav Šešelj nas najbolje predstavlja, on je, za razliku od ostalih lidera političkih partija i ideolog zapravo i srpskog nacionalizma, a i Srpske radikalne stranke, i ne propuštamo te prilike kad nas zove. Međutim, vidite, su to gostovanja, nikad se nije omogućio taj duel između Aleksandra Vučića i Vojislava Šešelja. Nisu to političke debate, ali mi koristimo medijski prostor gde dr. Vojislav Šešelj ima prilike da govori o knjigama, o geopolitičkoj situaciji, o aktuelnoj političkoj situaciji i tako dalje, i bilo bi besmisleno da propuštamo priliku da dođemo na te televizije. I to su vi, naravno, ali opet vi možete da pogledate da televizije N1 i ove pod američkom kontrolom, da mi tu nikada nemamo pristupa. Ja sam lično imala iskustvo kada, na primjer, zovu, ne znam, sa televizija tih američkih, oni neće uopšte, oni hoće, na primjer, da uzmu izjavu od nas, da mi damo njima jednu rečenicu, a oni dovedu pet gostiju tih prozapadnih koji će sada pričaju o toj našoj jednoj rečenici. Pa oni kada se Vojislav... A vas da nema. Da. Pa kada se Vojislav Šešelj vratio iz Haga, jel je ikoga zvao, onda ovim našim članovima koji su takođe optuženi pred Haškim tribunalom, prave se emisije na kojima oni pričaju o toj temi, a ne pozovu lično recimo Vjericu Radetu ili Petra Jojića koji su optuženi. Tako je bilo u tom trenutku kada su oni, pa pre toga Vojislav Šešelj. Znači, to je, mi koristimo svaku priliku medijsku, a ja zapravo mislim da više uopšte na te televizije koje ste pomenuli, oni nemaju, zaista sad na političkoj sceni nema čoveka koji je dorastao da priča o nauci, o geopolitičkoj situaciji, sve, jel, na šta se svodi. Mislim, ja se, zaista ne želim da se bavim ovim političkim protivnicima, ali njihova politika se svodi na to, mi mrzimo Aleksandra Vučića i to je to. A videli smo šta su oni nudili u periodu pre toga. Pa zašto bih ga volela? Ja volim da vam kažem svog muža, svoju decu, svoju stranku, a majku, prijatelje, kumove, a da volim sad Aleksandra Vučića, to bi stvarno bilo svoje. Dobro. Dobro jutro, poštovanje. Halo, dobro jutro. Halo, da. Dobro jutro, u programu ste, izvolite. Dobro jutro, ja sam htjela da se uključim u program, da pozdravim voditelj, njenu gošću, ne znam koja je, ali sam je jedno videla na televiziji Happy, gde je došla da brani nekog gospodina Spahu. Blam, sramota, poniženje, stvarno jeftino neko predstavljanje. Što ste gledali? Ali dobro. Htjela sam da kažem, što se tiče radikalne stranke, gospodina Šešelja, koji ne može da dobije, koji je skinut sa Facebooka, koji nema program, koji ne može da se uključi u program, koji ne može da dođe na jednu televiziju, to nije tačno. To je laž. Radikalna stranka, ja sam stvarno nekad obožavala radikalnu stranku, ali sad je blam i sramota, jeftino poniženje, to je B klasa, B liga naprednjaka. Dobro, hvala što ste se javili. Ja mislim da ste dosta rekli. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Svako ima pravo da kaže šta hoće. Evo, znači, dotakli smo se malo teme realitija, jel da? Naš stav je po tom pitanju ovakav. Naš narod gleda reality programe i gospođa gleda čim je to videla. Znači, naš narod gleda reality programe. Mi možemo sada, znate šta, to je u privatnom životu, vi možete da uzmete neki licemerni stav i da se pravite da realnost nije takva kakva jeste, nego da glumite da ste nešto što niste. Malo lažno morališete. Malo lažno morališete, onda nemate blizak odnos ni sa svojim bračnim partnerom, ni sa decom, svi jedni drugi lažete i živite, ali to nije realan život i to nije pozitiv. Znači, ovo je realnost. Naš narod gleda reality programe, naš narod želi da vidi Vojislava Šešelja, i mi koristimo svaku priliku u medijima. Vi možete da, koji god gledao doktora Vojislava Šešelja, vidio da on jednog trenutka se nije odstupio od dostojanstvenog kulturnog ponašanja,
da je tamo puno toga rekao, da su ljudi to gledali, to su najgledanije emisije. Što se tiče mog učešća koje je pomenula gospođa, naš dugogodišnji poslanik, član Centralne otadžbinske uprave Sulejman Spaho je bio učesnik realitija Parovi. On je moj prijatelj i brat, ja ga tako smatram, i kada zovu prijatelje učesnika, ja sam kao prijatelj i podrška išla. Ja smatram da je odanost i lojalnost vrhunska ljudska vrlina. Ja sam svojim prijateljima, svojoj porodici, svojoj otadžbini, svojoj braći i sestrama iz Srpske radikalne stranke u potpunosti odana i lojalna. Sad hoćemo da pređemo na jednu onako prilično pozitivnu temu, obzirom na to da smo imali dosta poziva kada smo se sreli prošli put u ovoj emisiji pa pričali o Bunjevcima. Da. Pa eto, sa tim u vezi da se dotaknemo toga dokle se stiglo sa čitavom tom pričom. Pa nažalost sa mrtve tačke se nije nigde stiglo. Još uvek, kao što znamo, da podsjetimo gledaoce, pričala sam o tome. 1945. godine je donešen nasilni asimilatorski akt, to je doneo Narodno-oslobodilački odbor Vojvodine, gde se naređuje bukvalno crno na belo da svi Bunjevci moraju da se pišu kao Hrvati, da to mora da im se prepravlja u ličnim kartama, biračkim spiskovima i sve. I to je ona nepravda koja je velika nanešena Bunjevcima kao narodu koji je učestvovao u stvaranju Srbije kakvu danas poznajemo. 84 poslanika Bunjevca su glasala za prisjedinjenje Bačke, Baranje i Banata Kraljevini Srbiji, dan prethodne u Sremu. Bila skupština i znači Srbiju kakvu danas imamo u granicama koju danas imamo, kako je poznajemo, su zaslužni ti Bunjevci koji su bili oduvek odani Srbiji i koji drugada nisu drugu otadžbinu osim Srbije imali, niti želeli, niti sanjali. Velika nepravda je nanešena. Pravni naslednik Narodno-oslobodilačkog odbora Vojvodine koji je doneo taj akt je Skupština Vojvodine. Poslanička grupa Srpske radikalne stranke je zahtevala od predsednika Skupštine da se stavi na dnevni red, da se razgovara o tom pitanju, da se stavi van snage taj sramni akt koji dan danas na snazi, zamislite, u 21. veku gde nikad se više nije pričalo o ljudskim pravima, ljudi mogu da se izjasne kao vanzemaljci, samo je i dalje na snazi taj pravni akt. Nas troje koji smo članovi odbora za ustavni položaj pokrajine, među kojima je profesor Orlović, uvaženi profesor Pravnog fakulteta u Novom Sadu, gospodin Vučević i moja malenkost, mi smo takođe potpisali zahtev da se sazove odbor za ustavni položaj Vojvodine koji će biti nadležan za povlačenje tog akta. Međutim, do dana današnjeg niti je odbor sazvan, niti je stavljeno na dnevni red Skupštine. Ja sam u više navrata postavljala poslaničko pitanje predsedniku Skupštine Vojvodine zašto to nije kada je bio rok 30 dana da se sazove odbor. On je odgovorio da će on to kada bude rešio, da bude povoljno. Da, prošlo je od tada, evo već će biti 2 godine. Znači, u stvari godinu dana, da ne preuveličavam, u decembru 2017. godine, do dana današnjeg odbor nije sazvan. Šta nam to govori? To nam govori da nema interesa da se reši to pitanje. Znači, sva ova priča, ljudska prava, ono što smo i prošli put govorili, vi na osnovu, ne znam, seksualnih afiniteta ljudima dajete određene povlastice u društvu, što je besmisleno, valjda je seksualni ljubavni život pojedinca njegova privatna stvar, a nema se sluha za ovako jednu bitnu. I šta to proizvodi? Ja sam o tome govorila, 84.000 Bunjevaca je bilo pre tog popisa u Srbiji, u Severnoj Bačkoj, u Vojvodini, a danas ih ima 16.500. A da ne pričamo da je to i realna opasnost ako se razmisli da ti dozvoljavaš da u državi Srbiji nasilno se ljudi prevode iz Bunjevaca u Hrvate, a nemamo šta da pričamo o politici Hrvatske fašističkoj prema Srbima koji dan danas traje. Evo vidimo u Vukovaru, nije im dosta što su proterali i pobili sve Srbe, nego i pravoslavne spomenike sa groblja. Znači oni ne odustaju od te ustaške politike i... A mi mirno sedimo i gledamo kako nasilno prevode. Meni su tamo, ja sam puno vremena provela u Subotici zato što ja radim, to je zadatak od doktora Vojislava Šešlja, mog predsednika i moje stranke, ja radim na skupljanju sabranih dela Mare Malagurski, najznačajnijeg pisca bunjevačkog, jedne od žena koja je glasala na toj skupštini velikoj narodnoj za presjedinjenje Vojvodine Srbiji. Eto, u to vreme kad su Nemice Engleskinje mogle samo da sanjaju, uopšte da glasaju, mi smo imali žene poslanike.
i ja skupljam sabrana dela Mare Malagurski, puno sam tu i sve dalje i dalje. Znate, kad uđete u neko naučno istraživanje, tu nema kraja, sad biste sve da istražite i znate. Ja sam ju naravno provodila najviše vremena u biblioteci i arhivu, ali sam puno pričala i sa ljudima i meni su ispričali otvoreno, znate, u Subotici imate hrvatski konzulat. I katolička crkva, nažalost, tu se svi ti mladi ljudi, bunjevci su se, koji su studirali teologiju, pošto su oni katoličke vere, studirali u Zagrebu, tu su oni indoktrinirani i tu ide ili te hrvatski konzulat ili crkva zove ljude, na primjer, kažu vam tvoje dete, oni sve su upoznati, znaju, tvoje dete je sada četvrti razred srednje škole, treba da upiše fakultet, evo, dobit će stipendiju, besplatno stanovanje, sve u Zagrebu da studira, ako se, naravno, izjasnite kao Hrvati i uzmete hrvatsko državljanstvo. Tako, klasično, u današnje vrijeme kad su ljudi siromašni, zatim ljudima kojima su deca, na primjer, mala, ono, predškolskog, školskog uzrasta, imaju ponudu da besplatno idu na more, ako se izjasne za Hrvate, uzmu hrvatske državljanstva, a s druge strane, da ti isti ljudi imaju podršku države Srbije u ovom trenutku vlasti, oni dalje, evo, ostali su i opstali su, oni bi mogli tome da se suprotstave, ali zaista, znači, država ćuti na to što je još na snazi taj akt o nasilnom prevođenju bunjevaca u Hrvate. Naša država ćuti, tuđa država radi aktivno i to je rezultat. Da, i to su rezultati. I to možemo bukvalno da kažemo da je nad bunjevcima počinjen etnocid. Znači, njih je bilo 84.000, nisu fizički uništavani, da je genocid, danas ih ima 16.500, to je bukvalno etnocid koji je izvršen nad narodom koji voli ovu zemlju, koji je odan ovom zemlju. Ja sam po majci bunjevka, u kući moje babe, dede je uvek visio Sveti Sava, Karađorđe, oni su voleli tada i dinastiju Karađorđevića koja je na vlasti bila, nikad od toga nisu odustali, bili su svi članovi onog Sokolskog udruženja. I to je zaista uvek bilo tako. Meni su moji baka i deka pričali koliko je to poniženje bilo posle Drugog svjetskog rata. Dođe popisivač, šta ste vi kažete bunjevac, oni kažu to ne postoji. Zamislite to poniženje da ti ne smeš da se izjasniš da si ono što si i što su bili tvoji preci. Da oni 1918. glasaju za prisjedinjenje, a 1945. im kažu vi ne postojite, vi ste Hrvati. A oni nikakve veze nemaju sa Hrvatima. Mislim, ako je ta argument koji je kao argument, vi ste katoličke vere, pa šta su onda Španci, Italijani, isto Hrvati? Znači, mislim, kako je to glupo, svi katolici su onda Hrvati, mislim. Pa ne ide baš. Da. Smiljan, evo, kada ste pomenuli Skupštinu Vojvodine, kakva je situacija tamo? Čini se sada ko prati, može da primeti da su i tamo prilično oštri onako odnosi opozicije i vladajuće strane. Ja mogu da vam kažem da je situacija slična onoj situaciji u Narodnoj skupštini, zapravo ove koje smo pominjali, pripadnike DOS-a, koji nekadašnjeg, sada ovog Saveza za prevaru Srbije, da oni su uglavnom ni ne prisustvuju sednicama, ponekad se pojave, njima je glavna politička borba da napuste Skupštinu, naravno opravdano i mi smo posljednji put kad ima opravdanja, ali hoću da kažem, to je neka lenjost, najlakše ni ne biti nikada, a kada ima razloga, naravno napustiti. Najaktivnija poslanička grupa, opozicione, Srpska radikalna stranka, to ko gleda Skupštinu Vojvodine, ima i tih prenosa, može da vidi. I zaista ume da bude i burno i zagreno, i sad i tu nas naravno poslanikom stalno ograničavaju, jer znate, vi ste veoma ograničeni za teme. Kad nama kažu zašto vi ne diskutujete u Skupštini, ne znam, kao 90-ih, poslanici u Skupštinama su bili drugačiji, bili su u skladu sa demokratijom, gde ti možeš da poslanik ima pravo kada izađe za govornicu, to vreme koje ima da priča o čemu god želi, o značajnoj temi. Oni vam stave dnevni red koji je prilično trivijalan i bilo šta da iskočite iz dnevnog reda, izašao si iz dnevnog reda, opomena, udaljavanje sa sednice, prekid Skupštine, to se nama često dešava. Znači, moraju ljudi da shvate da smo mi ograničeni i temama, nije to više, znači, to je apsolutno, nema veze sa demokratijom, jer poslanik je onaj koga je narod izabrao i poslao da predstavlja njegove interese i da priča o temama koje zanimaju građane. Građani ti se obrate sa puno pitanja, ti nemaš priliku to u toku dnevnog reda, nego poslaničkog pitanja. A recimo po poslaniku Skupštine Vojvodine, po redosledu koji se prijave poslanici za poslanička pitanja, mogu da postavlja određeno 60 minuta. Onda vi imate 2 minuta, a ovaj predstavnik vlasti koji vam odgovara ima neograničeno vreme i potroši se vreme, vi nikada ne stignete zapravo na red. Čista demokratija. Da, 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 poslaničko pitanje. Tako da je to zaista suna demokratija. Ili nam, na primjer, poslanik ima pravo 5 minuta, izvestilac ispred poslaničke 10, onda oni, pošto imaju apsolutnu većinu, izglasaju da imate 3 minuta umjesto 5 i vi sad o budžetu imate pravo da govorite 3 minuta, zapravo ne stignete da kažete većinu stvari koje su bitne. E, to su elementi. Mi ne odustajemo, mi podnosimo i amandmane i stalno smo aktivni, poslanička pitanja.
ali kažem, zaista je u Skupština doživela narodna i pokrajinska sunovrat demokratije i demokratskih principa. Nadamo se nekom boljem vremenu. Pa ja sam sigurna da će u bliskoj budućnosti srpski narod i građani Srbije prepoznati da treba da glasaju za Srpsku radikalnu stranku. Mi zaista ćemo i poštovati i čuvati demokratiju i demokratske principe, kao što smo uvek i radili. Miljana, hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vama puno, Tamara, na poziv. Uvek je zadovoljstvo biti vaš gost. Hvala. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Ja vas pozivam da i sutra u 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Doviđenje i prijatno.